Evo nas u prelistavanju, drag gost, dugo nije bio kod nas, Đorđe Pavlov, poznati kao Đoka Kartina. Hvala što ste tu. Hvala na pozivu. Dobar dan vama. Jovana, i tebi dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vašim gledalcima, a poseban pozdrav vašim gledateljkama. O, lepo, da, hvala. Đorđe je uvek imao taj nastup i raduje nas da malo nekako i opustimo ovu priču. Svi smo u tenziji mesecima zbog epidemiološke situacije, ali nekako brojke sada pokazuju da je situacija bolja nego što je bila. I ja bih vas prvo pitala, Đorđe, za zdravlje. Kako ste vi prošli ovih prethodnih meseci? Ja sam se čuvao onako dosta, a i sad se čuvam. Nisam opterećen, ne znam kakvim merama opreza, ali vodim računa, ne grlim se, ne ljubim se, ne prilazim mnogo ljudima, na polju sedim, gotovo da ne ulazim unutra u neke prostore, sem ako baš imam neku neodložnu potrebu i tako dalje. Ali onda nosite masku ili? Nosim masku, da. Kad uđemo unutra, ostavimo masku. Beogradsko ugostiteljstvo je, naravno, pretrpelo velike posledice zbog ove situacije. Ja moram i s te strane da vas pitam, kao poznatog beogradskog ugostitelja, kako se odvija? Beogradsko ugostiteljstvo je vrlo nagnječeno, sem recimo kafića i tako dalje. Mada u poslednje vreme se to nešto menja, vidim da su kafane punije, ali Skadarlija je poginula. Znači, u Skadarliji nije bilo nikoga dva meseca. Mi smo tamo radili. Ja sam imao dane, recimo, da u restoran Zlatni Vokal cijel dan niko ne uđe, da je pazar nula. I to je strašno. Ni bašte? Ništa. Bašte su sve vreme otvorene, ali ne uđe niko. Skadarlija je neko, da kažem, turističko odredište i tamo dolaze uglavnom turisti. Naši i dođu i ne dođu. Ako bi trebalo da pokažu Skadarliju nekom gostu iz nekog inostranstva, onda dođu. Tako da, Skadarlija, da li će se i kako izvući, ne znam. Mnogo je teško. Ne znam da li ste pre početka malo prelistali današnju dnevnu štampu. Jovana, koje teme si našla da... Od čega krećemo? Krećemo od onoga što je bila tema i do sada, a to je zabava, ugostiteljstvo i provod u kafanama. Dve smo teme našli u vezi sa tim da kineski restorani postavljaju vagu za merenje na ulazu u restoran kao mera provere koliko smo zadovoljni onim što se nalazi. I druga večna tema, večanje novosti i pitanje kako je Zilha postala Silvana, odnosno muzika koja je sve manje, jer je zabranjeno pevati zbog korone. Kako to zvuči, zabranjeno pevati? Jeste, nema javnih nastupa. Što se tiče ovih Kineza, oni izgleda stano jure ispred sadašnjosti i tako dalje. To jeste simpatičan štos. Ja inače volim kinesku hranu, ali do daljnjega neću da je jedem iz nekih svojih razloga. Ne bi sad ovde da to kažem zašto. Što se tiče Silvane... Ali mene sad tako zanima zašto. Pa, to je suviše ozbiljna tema za ipak ove lagane prepodnevne razgovore. A što se tiče Silvane, mi smo se poznavali, mi smo nekad radili. U vreme kad sam ja bio aktivan maneken, ajde se malo hvalim, kad sam bio manekenska zvezda u staroj Jugoslaviji, bile su revije, recimo po tim domovima kulture, vama namo, pa red muzike, red revije, red muzike, red revije. I Silvana je pevala. Ona je lepo pevala, ali je bila onako u tom trenutku jedina, da kažem, seksi osoba na estradi. Ona je uvijek malo izbacivala dekolte i tako dalje i ljudi su se palili na nju i tako. Da kažemo, slobodnija za ono neko vreme. Da, naprednija je bila i tako, ali lepo je pevala, imala je lepe pesme i velika je, velika šteta i nesreća što je nastradala, vraćajući se s neke tezge gde su mi mogli da nastradamo tako. Dok smo kod toga da se strada, 69. ste otišli iz manekenstva privremeno, jer vas još ima na... 69. sam počeo se manekenstvo. Da, 69. pa znam, 69. ste ušli u manekenstvo i ostali... Inače bi Đorđe imao sada godina. Hoćemo da kažemo koliko imate godina, u sreće rođena sa dva dana za kašnjenje. Hvala vam, ja sam... Ja sam čestitala na društvene dane. Neki dan sam napunio 70. godinu. Mada sam ja zadnjih godinu dana stalno govorio kad me neko pita koliko imam godina, kad je 70, iako nije bilo, je sad ima. Znači 70 puni. Nesreće nemaju veze sa modelom kola, već sa bahatim i ležernim vozačima. Ovo je poruka Jasmine Milošević, direktorke Agencije za bezbednost saobraćaja.
Vi ste... Ja sam i motorista i vozim auto, mada u poslednje vreme ne vozim auto, izbegam, nemam ni potrebu. Ja sam motorista i ja moram da kažem da mi motoristi smo divljač za odstrel bahatim vozačima. Mi smo, ja sam svaki dan ugrožen najmanje jedno 10 puta tokom neke moje vožnje po gradu i Beogradu. Ljudi nas ne tretiraju, da li su nervozni prirodno ili su nervozni zbog korone, zbog ekonomske situacije i tako dalje. Ali činjenica je da se u Beogradu saobraćaju još uvek nekako vozači automobila nisu u potpunosti navikli na motociklist i motor. Ja mislim da je to pitanje opšte kulture. Na točku. I mislim da su ti vozači koji se tako ponašaju agresivno negde oštećeni. Jer ta svaka agresivnost je znak nekakve inferiornosti. Onda on mene hoće da baci, ne znam, u kanal zato što je, ne znam, se pre podne posvađao sa ženom i tako dalje. Ja sam stalno na skuteru i stalno imam, kažem, taj ruski rulet, hoću li da dođem kući živ, zdrav i u komadu. Neki dan me jedan isekao, ja pao, odro sam se živ. Pali ste s motor? Da, da. Pa to svi, nema ko vozi motor da nije pao. To ne postoji. Znači, to mora. Ili je pao ili će pasti, tako kažu. Da, to mora. To ne može da se prođe bez toga i tako. Ja sam vozio 20 na sat, ali beton, sve sam se odro, živ sam se odro. I tako, i on kao, jao, nisam te video. Ali dobro, nisam mu ništa uradio, ja hteo sam. Inače, Đorđe je bio i dobar skijaš. Da. Ja sam još uvek dobar skijaš. Znači, još uvek se skije, to sam htela da čujem. Nisam, prošlo i pretošle godine, nisam skijao možda neka 3 dana, imao sam nekakvih poslovnih obaveza, ali nadam se da ću u ovom ostatku života naplatiti sve te neskijaške dane. Dobro, to je lepo čuti. Znači, postajete milioner. Ne milioner, nego ću da odem da recimo, to imam već dogovor, da odem u ski školu jedno na Koponiku i da radim kao učitelj skijanja. Radovat će se klinci, a naredni naslov... A i valjda će se radovati neke starije gospođama. Hoće, ove koje ste pozdravili na početku. Eto javno poziv. Da, da. Naslov koji već neko vreme imamo u kadru je priča o čoveku koji je luksuz zamenio monaškom odorom. Je li ovo vreme pandemije bilo vreme u kome smo shvatili šta je dovoljno ili kad je dosta, ako možemo da nosimo jedne cipele i spavamo u jednom krevetu u jednom trenutku? Pa ima toga. Neki ljudi su se malo osvestili pa malo shvatili da život ipak ima nekakve drugačije prioritete, a ne samo tovariti pune ormane i cipelarnike, cipela i tako dalje. Mada ja recimo kako se... Ja sam stalno na beogradskom asfaltu. Ja najviše volim da budem na asfaltu. Ja ne bi nikad išao iz Beograda sem na skijanje. I onda tako gledam. Neki dan sam sedeo tamo negde u Strahinjića bana u nekom restoranu. Pored mene je prošlo 2-3 Bentleya, 200.000 evra, Porschea, koliko god hoćeš. A shvatio sam da je Porsche Cayenne nacionalno vozilo umjesto Juga. To svako drugi vozi. Ja ne vozim, ali... To vam se čini, Đorđe, zato što ne izlazite iz kruga dvojke. Da, tačno ne izlazim iz kruga dvojke. To je to, ali baš sad, evo, kad kažete ne izlazite iz kruga dvojke, tu ste u Beogradu, imamo mi jednu rubriku koju puštamo leto u Beogradu i baš pitamo poznate kako provode leto u Beogradu, kako ga vi provodite i da li ste tokom ovog leta negde mrdnuli malo i po Srbiji, neka planina ili jezero, reka? Nisam mrdnuo nigde. Sve vreme sam u Beogradu. Ja provodim leto, ja sam uglavnom nešto radio i sad nešto pomalo radim, mada mnogo manje nego ikad u svom životu. Ja ovako imam neke svoje rituale dnevne, jutarnja vežbanja, neka svoje spremanje nekog doručka i tako dalje. Onda idem malo na posao. Onda, eto tako, ručak, malo se vozim, obilazim drage prijatelje. Više prijatelja nego prijateljice sada, što mi ne baš, ali vidjet ćemo šta će biti dalje. I tu sam, ja retko idem i na Adu i na izletišta, posebno sad u ovom periodu kad je krenula ambrozija, tu imam problem. I kažem, meni je sasvim okej na beogradskom betonu, na asfaltu, ja se tu osjećam najbolje. Ali, imam nameru da kupim jedan malo veći motor, ili sam starog prodao, pa bi onda obilazio Srbiju tako motorom i to mi je neka ideja i neka želja. Pa to motoristi najviše vole, te ture i onda se tu nađu neki lepi putevi, to ume da bude... Ja sam specifičan motorista. Motoristi putuju od tačke A do tačke B, to su obično kafane. I to je tako grupa, a ja to baš ne volim. Ja volim da se vozim i da
recimo, znaju moji saputnici, savozači, kako bi to rekao, ja kad vozim motor, ja pijem kafu, jedan sladoled i Coca-Cola i ništa više. Aha, dakle, nema alkohola, to je... Alkohola svakako, taman posla, to je strogo zabranjeno. A sad je 10 sati i 18 minuta, koliko ste vi kilometara prešli od jutros? Ja sam danas mi takav dan, hodao brzi hod jedno sat vremena, tu ja radim neke vežbe i tako dalje. I to je, eto, to je jedan dan takav, sutra radim neke druge stvari, preko sutra treće, svaki dan sam fizički aktivan. Mene je čipovao neko da budem svaki dan fizički aktivan. I ja kažem, ja sam čipovan, ja stalno to tako vežbam i tako. Naravno, to je sad mnogo, mnogo manje i mnogo slabiji intenzitet nego što je bio kad sam bio mlad, tad sam stvarno preterivao, sad mi žao, sad nadam se da mi to organizam neće naplatiti nekim preranim odlaskom na onaj svet. S obzirom na to da ste već negde rekli svoj stav oko putovanja, dakle niste nigde išli, ali evo, mnogi su zaista jedva čekali da krenu negde na more. Sada za Crnu Goru se je navodno najavljeno mogućnost odlaska bez PCR testa. Kako vama izgleda cijela ta situacija? Dakle, zaista je bilo ljudi koji su pohrlili čim se moglo, bez obzira na to što nisu znali šta ih tamo čeka, da li će biti u karantinu, da li će kada se vraćaju u svoju zemlju morati da idu u karantin. Kakvo je vaše mišljenje o toj situaciji? Ja sam shvatio da su ljudi željni odmora i promene ambijenta. Ja nemam taj problem. I mnogi od njih ne shvataju koliko je ovo ozbiljna bolest, kako bi god nazvao zaraza, šta god, a ozbiljna je baš. I s tim nema šale, nema zezanja, valja biti oprezan. Naravno, ne bi trebalo budemo robovi toga pa se zatvorimo u četiri zida i puštamo korpu niz zgradu da nam neko stavlja potrebe naše i tako dalje. Ja razumem ljude koji radili su godinu dana, onda ih je udarila korona, onda ovo, onda neka neizvesnost. Mada, ja bih rekao da su naši ljudi još uvek nesvesni ove situacije, a to je razumljivo, leto je, godišnji odmor i tako dalje, šta će biti na jesen, ne znam. Da, ostaje da se vidi sada kada krenu, pa epidemiolozi upozoravaju da su tri osnovna rizika početak školske godine, povratak studenata i povratak u stvari sada velikog broja turista sa različitih destinacija. Mene nema ni u jednoj od te tri kategorije. Da, vi se čuvate i to je dobro. Tužna vest je stigla, tužna u smislu, nadamo se da će Siniša Mihajlović uspeti da se izbori i sa koronavirusom. Ja se nadam, jako bi voleo da se izbori. On je jedan stvarno sjajan lik. Borac, da. Pre svega da. Borac. Imali smo situacije da čujemo da se mladi ljudi da izgube bitku, eto, košarkaš koji je imao 27 godina, nažalost, je preminuo usled posledica COVID-19. Da li je danas baš u programu kardiolog, načelnik kardiologije Kliničkog centra Srbije, dr. Arsen Ristić, je pričao o tome kako posle preležane korone zaista mora da se vodi 6 meseci računa da se ne izlaže previše jakim fizičkim aktivnostima. Vi znate, gospođo Simić, da ja poznajem mnogo ljudi i poznajem mnogo ljudi koji su zapatili koronu. I kakva su bile iskustva? Od te većine ljudi koji su zapatili koronu, nekih bujnih, je bilo 40-50 koja poznajem, 95% su nepušači. Od tih 95%, 50% su ozbiljni sportisti. Oni su svi zapatili koronu. Ja vidim, a ne znam u čemu je štos, da ste pušači, kogod od vas puši, je zaštićen. Pa to sad ne možemo da nikako tvrdimo. Ja sam spreman to potpišem. Statistika je ozbiljna nauka. Znači, ako ja poznajem 3 miliona Srba, od tih 3 miliona toliko je zapatilo koronu, a ne pušači su, znači da korona više udara po nepušačima. I pušači koje sam ja sretao, koji su imali koronu, to je trebalo 2 dana. A sportistima, kao taj košarkaš, to traje mesecima. Tako da ne znam u čemu je to. Znam, ali ne možemo poručivati naciji da počne da puši. Ne, računa se pušački staž. Ja još uvek to ne kažem, ali vidite, kad je počela histerija ova protiv pušača,
to je bilo, ima tome desetak možda godina, osam, ja sam rekao, nemoj da se iznenadimo ako za 10 godina, 15, budu rekli da je pušenje zdravo. Ja ne pušim inače, tako da ja ne propagiram pušenje, ja ne pušim. Dobro. Jovana? Sport i crno-bela rubrika, to su možda najlepše rubrike, Crna gazela, prohodila sa 12 godina, sa 20 došla do dva zlata. Znali ste odmah o kome je reč? Da, Vilma Rudolf, čuvena, kako, to je fantastična životna priča. Prosto, znači, ta upornost, to je... Ja ne znam da li je to genetski, a pretpostavljam, ja mislim da je genetski manje više sve kod nas i da nas to određuje. Njoj je genetika dala tu neviđenu upornost i želju da se kreće. Kretanje je osnov svih nas živih bića. Kretanje je promena, trčanje, vamo namo. Ona je stvarno, ja sam tad bio dosta mlad, ali sećam se kako je to izgledalo i koliko je ona bila tada velika zvezda u svetskim okvirima. Glavna vest, postavljanje spomenika Stefanu Nemanji na Savskom trgu. Oprečna mišljenja, neki kude ovo, kako je vaše mišljenje, odnosno nekima ne odgovara veličina spomenika, tako? Biće visok 23 metra, vidjet će se od asvuć. Ja nemam neko mišljenje o tome, ali bih rekao da je to ipak malo preglomazno. Doduše, mišljenje o tom spomeniku, uopšte o toj celoj slici, steći ću kad budem otišao, kad se bilo gotovo, pa kad budem video, možda će mi se i dopasti, a možda mi se neće dopasti. Mislim, ukusi su stvarno jedna individualna kategorija. Ali da li pozdravljate odluku da se podigne spomenik Stefanu Nemanji na Savskom trgu? Ja pozdravljam odluku da se podignu spomenici svim zaslužnim, ajde, Srbija Srbima i tako dalje, ima i dosta. Tako da i Stefan Nemanja u toj kategoriji zaslužni Srba, jedan svakako najzaslužniji. Jedan od najzaslužnijih. Dobro. Imamo li još vremena? Zaslužni Srbi. Vrlo često se lepo izražavamo onima kojih više nema. Čini li vam se da ima nade da naučimo da onima koji su veliki, a pored nas su, kažemo, po neku lepu reč, legat velikom Ljubivoju Ršumoviću nastaje? I je li to kompliment za život, delo i majstralne misli koje se nama delio? To je zaista divno. On je stvarno velik. Ljubivoje Ršumović je velik svakako. I on je obeležio dosta godina, kažem, u Srbiji i tako dalje. I zaslužio je legat. Sad, da li je to dok je živ čovek ili ne, ne znam. Ali on je zaslužio svakako ozbiljno priznanje i uvažavanje od svih nas Srba. Šta nam je smešno? Čemu se vi smete i Adriana i Đorđe? Dribler duha na malom prostoru, Aleksandra Čotrić, poručuje ili pita, konstatuje pre svega da aforizam mora da bude neočekivan, paradoksalan i da ima poentu. U čemu vi vidite povod za smeh ovih dana u kojima najčešće samo vesti uz koje se uzdahne stižu do nas? Ja u svakoj dobroj šali. Da, Aleksandra Čotrić je odličan aforističar i potpuno je u pravu kako je definisao aforizam. Ja se smijem, kao što gospođa Simić kaže, svakoj dobroj šali. I ima toga. Mada, kažem, kad je počela ova pandemija, ja sam se onako dosta loše osjećao i onda sam tako bio, neke emisije su bile i tako da sam bio gost i videlo se da nisam baš onako mnogo srećan i juče sam završio neku epizodu u nekoj seriji gde je jedna od glumica bila voditelj i ona kaže, vidim da ste bolje, kad ste bili kod nas bili ste mnogo tužni. Ja kažem, jesam bio tužan, udarila me korona i sve snage, jedino što je to, nisam dobio koronu. I tako, mislim, sad se osjećam mnogo bolje i sve je bolje i ide na bolje. E, neka tako i ostane i hvala Đorđe što ste izdvojili vreme i bili sa nama ovog jutra. Đorđe Pavlov, poznati kao Đoka Kortina, nekadašnja manekinska zvezda i to sa pravom je rekao, a sadašnji beogradski ugostitelj i čovjek koji zna da živi uživo u životu, bio je sa nama u prelistavanju. Hvala lepo.